Isto je tako, to je potpredsjednik Čeha, to je gradonačelnik Čeha, koleginice i kolege odbornici, isto ja da bi svima nama čestitam na izboru i da nam poželim puno ove sreće u radu. Sreće će nam trebati, jer problema ima jako mnogo i bit će problem sa time nositi. Ali zato su mi to odobrali da radimo i kako nam je tako nam je. Ne bi se sad ponovo pozivao na ovaj poslovnik, pošto to ako demokratski izglasali da poslovnik nije povređen, ali je stvarno ono neprimereno da par minuta pre početka priče o izboru gradonačelnika i gradskog veća mi dobio materijal i da nemam teoretske šanse da se kvalitetno ovaj pripremimo. I naravno, imaćemo problema našim biračima da objasnimo zašto se nismo pripremili i zašto smo dopustili da se na takav način dostavlja materijal. Ali, hajde da vidimo ovaj, našu procenu rada gospodina gradonačelnika u prethodnom mandatu. Znači, krenemo od infrastrukture. Na prošlim sednicama sam govorio o tome da rupe treba ubaciti u katastar da ovaj budu zavedeni. Sve više građana mi se obraća kao odborniku da prijavi da imaju ogromne rupčake u svojim ulicama. I ja lično kad prolazim kroz Šandor, stalno nailazim na nove i gledam da li ću da obradujem mog nesretnog punoletnog punta da ostane bez jednog ili možda čak i oba točka. Zatim, na sednicama, kada se govorilo o regulacionim planovima, ukazivali smo na nekontrolisanu i haotičnu gradnju, a dolazimo do toga da sve o čemu smo pričali postaje stvarnost. Naime, povećanje količine betona na uštrb zelenih površina dovodi do zagrevanja. Hajde, drage koleginici i kolege, u vašoj ulici gde nema zelenila, stavite termometar da vidite da će uopšte moći da izmeri. Pošto uglavnom ovaj standardni termometar ovaj mere do 50 stepeni Celzijusa i dođe do gore i već ono ovaj, iskače. Idemo dalje. Školstvo. Od prvih dana, kada sam u prethodnom mandatu bio odbornik, tražio sam od grada da i subotička deca po uzoru na Beograd i još neke druge sredine ovaj dobiju besplatne udžbenike. Nažalost, od toga nije bilo ništa. Eto, priznajem, uspeli smo da ovaj, nametnemo temu o besplatnom vrtiću i eto, bar smo nešto uradili, ali gde su se one ostale priče o kojima smo pričali, koje su vezane za ovaj našu decu, a direktno i indirektno su vezane i za prosvetu. O stanju ambulanti ne bih da govorim, pa hvala Bogu da sad još nisam imao ovaj, često potrebu da odlazim, ali pre 5-6 godina kada sam bio ambulante, gde sam ja odlazio, oni su baš bile u nekom fantastičnom stanju. Zatim turizam, jel da, hoćemo da budemo turistička sredina sa ovakvim ručakama na putu. Da, turisti iz zapadne zemlje pošto imaju puno para i na svake dve godine menjaju svoje automobile. Vrlo rado će doći u Suboticu da odbale točak, slažem se. Kombinacija ručaka, turizma i ovaj neplanske gradnje je i situacija u centru grada, kada je deo parkinga praktično izuzet i kada je misaona imenica naći mesto. Hajde, da li neko od vas, drage moje koleginice i kolege, bio ovaj, kad su bili maturanti? Naravno, zašto ljudi imaju ovo prilegu da ga koriste kada već ovaj gradski saobraćaj nije prilagođen? I naravno, davali hrpa ljudi i jedno drugom ovaj, na ovaj krovu se parkiraju. A da to je novi bid ovaj spratnog ovaj, parkiranja. Malo i o kulturi. Imali smo ovaj spornog izvođača ovaj, onog malog baju, a sada se priča i o nekakvoj ovaj Karleušicu, da grada, mislim da
super kulturno predstavljanje Subotice. I na kraju stvarno bio red da se ozvučenje ovde u skupštinskoj sali renovira, jer mislim da su ovi zvučnici već zreli za penziju. Iz svih ovih razloga odbornička grupa LSV, Zeleni front, Demokratska zajednica Hrvata, Biran Suboticu, neće glasiti za ovaj predlog. Hvala.